uspeh pre svega za učenike koji uče časove veronauke, pošto smo skoro učestvovali na jednom međunarodnom konkursu iz verske nastave. Konkurs je organizovao Svetosavsko zvonce, Međunarodni fond jedinstva pravoslavnih naroda iz Moskve i dva moje učenika su osvojile dve prve nagrade. Učenik iz trećeg razreda za likovni rad, a učenik iz petog razreda za literarni rad. Tako da sam eto, zahvaljujući njima i našem radu, eto ja dobila jednu zahvalnicu od škole.